Više Go 56, dobrodošli, navikli ste već na nas, ali niste navikli na glas koji ćete sada čuti. Od večeras najseksi glas, ne samo podcasta Više Go, nego daleko šire, pripada Ivano Govedarici. Dobro veče. Ivane Govedarice, čemu takav glas? Aj, hoćeš da kažeš iskreno ili ćeš neku alergija, priču da smisliš? Alergija. Znači izmišljaš neke priče, da, to igrao sam očekivao. Tenis pored jedne velike topole i one maci su padale i onda mi to jako smeta i... Ne mogu da govorim normalno. Kako si radio danas? Jako teško, ali juče mi je bilo teže. Juče mi je bilo teže, ovo finale Zverev Berrettini. Međutim, eto, snašao sam se nekako, nadam se da nije mnogo smetalo gledaocima, znaš, kada zavrištim u jednom momentu, ali okej. Okay. Znači, subota večer nema veze sa tim glasom, u stvari, nikako. Subota večer, ne znam, subota večer, ti znaš nešto o suboti večer? Ne znam ništa, zato te pitam. Ne znam, nija. Pre nego što počnemo, ja moram, sad mi palo na pamet, u stvari, baš smo pričali, u stvari, malo, ali pre nego što počnemo današnju emisiju koja će biti posvećena, naravno, aktuelnostima, Madrid, Rim i tako još neke stvari, ne brini, ništa strašno, vidim da me gledaš već ono, šta ću sada da pričam. Hoću da kažem da ne patetišem. Ivan i ja smo ovaj podcast osmislili kako bi, eto, tu malo sedeli, analizirali, diskutovali tenis, ali kako bi pre svega bila jedna platforma, jedno onako mesto okupljanja ljudi koji vole tenis, ali tako? Da pričamo, da se družimo, vidim dok traje emisija, ovi četovi su jako živi, diskusije i mnogo se toga dešava, lajna samo ide, mi to ne možemo da ispratimo dok radimo podcast, nažalost, ali vidim da se svašta dešava. I okej, za to što radimo dobijamo i, ne znam, i kritike i pohvali, to je sve okej. Međutim, u poslednje vreme smo dobili jako, jako mnogo pohvala, u stvari lepih reči na osnovu stvari koje nemaju toliko veze sa tenisom, dakle, sama energija emisije i u stvari neki stavovi koje iznosimo i koje se jako dopadaju ljudima i to je nama onako potpuno super. Ivan i ja sebi dozvolimo onako ponekada da malo iskočimo iz teniskih tema i da odemo neke ne teniske, ne sportske, ne sportske, nego ne sportske vode. Van sportske, da to tako definišemo. I da prosto, eto, onako, prosto kažemo nešto što mislimo, šta nam je duši. I to radimo zato što u stvari dobijemo jako dobar feedback i vidimo da ima mnogo ljudi kojima prija to što govorimo i to mene lično oduševljava zato što Ivan i ja u stvari imamo stav da bi svi mi ovde živjeli srećnije i bili radosniji, ne samo ovde nego i malo šire, jer da se ne lažemo, svude manje više isto, da je drugačiji sistem vrednosti. I to je ono što mi pokušavamo da, eto, bar na ovaj naš neki mali način damo doprinos da vratimo onaj stari sistem vrednosti, jer sad kad su klincima idoli, ko su idoli, i kad na, ne znam, medijima, na onim smećima od medija možete vidjeti one stvari, onda smo mi zaista propali. I onda pokušavamo da ovako, tenise duše, mislim, ipak je to jedna mala, targetirana skupina ljudi. Koliko je do nas da eventualno, eto, malo probamo da zagolicamo priču, da možda probudimo nekoga na razmišljanje, da ga nateramo i... Eto, taj mali doprinos, kao što si lepo rekao, pokušavamo da damo sa naše strane. I prosto, ne znam, oduševim se, samo pomislim, ok, znači mi ovako, ajde još neko... Dobro, bilo vreme, šta? Ja mogu da kažem zašto? Šta si do sada čekao? Ne, a mogu da kažem zašto? Zato što sve stolice na kojima ja sedim u životu imaju onu kvačkicu, a ja s nogama stalno mlataram napred-nazad i ja stalno tu kvačkicu udarim i stalno padam dole. Eto, zato ja zapravo padam sa stolicom. Tu je u stvari magija, šta se zapravo dešava. I kada bi svi ljudi tako, ne znam, u tom nekom svom opsegu delovanja mogli da ne znam, prosto me, eto, daje mi optimizam da možemo da uradimo nešto super. Zapravo, izvini, šta hoću da kažem na kraju krajeva, sad ću možda malo da patetišem, ali zaista dugujemo veliku zahvalnost mnogima od vas i prosto vas gledalce onako doživljavamo kao drugare, ali bukvalno. Dakle, ima tu već ljudi koje onako i znamo i sa kojim smo se upoznali, koje ne znamo, ali znamo po ovim imenima, nadimcima i tako dalje, bukvalno kao da ste nam drugari. Upravo si, Viško, ti potpuno i jednostavno ovo je poenta priče, je vrlo važna. Ako svako da svoj mali doprinos u segmentu koji radi, da postanemo bolji ljudi, onda će to biti dovoljno, jer kada se skupimo, kada budemo svi zajedno sa jednim ciljem, a to je očovečavanje ponovno
onda mislim da imamo neku šansu da nešto uradimo i da se izborimo sa svim onim što ne valja, recimo. A možda nije loš šlagvort sada da se nadovežem na to, juče je bio dan pobede nad fašizmom i eto, neka svako da svoj deo priče i mislim da možemo da pobedimo ponovo. Da, ne brinite, nećemo sada ovo pretvorimo u nešto drugo i dalje će nam tenis da izdominira, ali ako nekada je onako izgorimo, ko što se dešava po nekada izdominira. Onda samo ura onda, i krećemo. Da. Razumite nas. Dobro, ti si malo raducko danas, bio si u Rimu. Ja sam bio sam u Rimu. Ali ajmo prvo mi do Španije. Bio sam i u Madridu, bio sam i u Kragujevcu. Da. I ovom prilikom bih da pozdravimo ljude iz teniskog kluba Rado. Pre svega, ćao drugari, bilo je sjajno, bilo je jako lepo i eto možda je to nagoveštaj onoga što se dešavalo za vikend, onoga što smo rekli da uopšte nije ni bilo zapravo, ali morao sam naravno i to da onako pomenem. Hoćeš da ispričaš sada da nemaš samo pehove sa stolicom nego i sa prosipanjem kafe recimo u sred vožnje? Pa da, mislim dobro, da, prosto sam puno, dok sam vozio puno, moku sam prosto na sebe, ali to nije jedini put, ja sam u avionu prošli put prosto celu kafu, cijel avion se smeo, tako da ovdje si samo ti smeo i fotografiju sam me, a tamo se cijel avion smeo, da. Kako drugačije, Madrid, da, krenut ću onako od subote, zato što je nekako uvek ispod radara ono što naprave dame i kada jako dobre mečeve odigraju i kada jako dobar turnir imaju za sebe. Arina Sabalenka je dobila Ashley Barty u finalu i eto, na taj način se zapravo i vratila, pošto je ona onako jednom baš skočila i imala sjajne rezultate. Ja napravim kafu. I onda se desio mali pad. Ali eto, biri ti, može ova crvena. Baš mi treba jedna kafa. Dakle, Sabalenka onako vraća se zapravo tu gde i treba da bude po načinu igranja, po kvalitetu igranja tenisa. Ashley Barty nije onim svojim slajsevima uspela da izbaci iz ritma, tako da je, pardon, Sabalenka došla do trofeja. Granoljers i Sebaljo su dobili muški dubl i to kada su izgubili prvi set 6-1 od Mektića i Pavića i eto, neverovatno igraju ove sezone zapravo Mati i Nikola. Zaista sjajan dubl i beleže neke fantastične rezultate. I to je za svaku pohvalu, za svaki respekt, pre svega, a Krejčíková i Siniaková su osvojile ženski dubl u Madridu. To mi je bilo interesantno, došao je Santana, naravno pomogli su mu da uopšte dođe na tribine, on je 38. godište, ali ja sam posle gledao i gledaj sada, danas je Santani rođendan, a juče je bio Cirijak u rođendan, a Cirijak je samo godinu dana mlađi od Santane. I on je lagano izašao na tribine, znači izgleda kao 79. Tako da, eto, interesantne neke stvari su bile u Madridu i naravno došli smo do tog muškog finala gde je Zverev dobio Berettinija u tri jako teška seta. Bilo je možda nekih najava, pošto Zverev igra sjajno u kontinuitetu, i eto, dobio je trojicu čak igrača iz prvih 10 na tom turniru, dobio Nadala, i to bez nekih poteškoća, duše nije ni Nadal na maksimumu, dobio posle Dominika Tima, vrlo ubedljivo, u dva seta, 4-3 je, mislim, bilo, i dobio je na kraju Berettini, duše ni teški Berettinijevi spinovi su baš bili problematični za Zvereva, ali ti si u stvari komentarisao taj meč između Zvereva i Nadala, i jako lepo si konstatovao, hvala Viško, lepo si konstatovao da Zverev konačno ima neki balans u igri. U kom smislu? Stavio duple pod kontrolu, pre svega, nije ih pravio previše, mada i dalje vrlja sa drugim servisom, onako gurne loptu 120 jedva do mreže, ali zna kada treba da napadne, zna kada treba da se povuče. Pre svega se jako dobro kreće, što za tako visokog igrača na šljaci i nije toliko tipično. I bio je vrlo strpljiv i disciplinovan. Stvarno je odigrao jedan jako kvalitetan meč od početka do kraja. Berettini se oslanjao na neke svoje snage, pre svega to je jako onako prodoran spin forehand. Servirao je čak i brže od Zvereva prve servise, ali jednostavno eto, na kraju nije bilo dovoljno. Vrlo interesantan, prvi set je bio 5-0, je vodio Berettini u tiebreaku prvog seta. Ispustio je maltene tu prednost. Na 5-0 nezamislivo je da se okrene taj break.
kada su takvi igrači na terenu, igrači iz prvih 10. Da. Bilo je situacija, bilo je primera kada se sve dešavalo drugačije, pa čak i u tim okolnostima set loptu imao Zverev. Da, čekaj, znači si mnogo tema. Ok, ja kuvam kafu, a ti si odradio žene, Manola, Santanu, Cirijaka, Zvijeva, Nadala. Kako si dobro sve zapamtio. Tako je. Ajde ovako samo da se vratim na nešto, pa ćemo da se vratim na ovo. Ajde. Da, prvo devojke. Dakle, ajde prvo mi kaži ovako. Zašto je žensko finale raspoređeno između dva muška polufinala? Ili možeš tu da mi nađeš neku logiku? Iskreno ne. Dakle, prvo muško polufinale je bilo kada u 4? Tako je, i ovo drugo u 9 uveče. 9 uveče da. Drugo polufinale. I automatski u podređenom položaju ovo što je igrao kasnije. Čemu je fora? Zašto? U finalu. Zašto? Ne znam. I naravno, dame su igrale dugo, ok, mislim, ovi bi ovako verovatno počeli u 9, ali nema veze. I Berrettini je igrao dug meč i napron meč. On nije legao pre 2 ujutru u krevet, sigurno. Nema šanse. I automatski je imao... Naravno. I videlo se u trećem setu da već tu... Da je u crvenom. Popušta. Pa popušta. Mislim, potpuno bez razloga ti jedan lep turnir osakatiš na taj način. Nema veze ko tu ima korist, ko nema korist. Zamisli recimo šta bi radili oni najradikalniji Novakovi navijači, da je Novak igrao to drugo polufinale, da je Nadal igrao prvo polufinale. Koja bi to bila zavera protiv Novaka? Da, skroz. Mislim, to se prosto dešava. Nije važno ko je igrač tu, ali to se dešava. Ali zašto se dešava? I dalje ne mogu da shvatim nikakvu tu logiku. Ne razumem, ti ljudi su toliko dugo u tenisu, ti ljudi toliko dugo organizuju turnire i referi, i direktor turnira i sad jedino je moguće da tu... Televizije. To sam hteo da kažem. Sve je uticajnija televizija u donošenju odluka kada će se koji meč igrati. Do, možda je vreme da kažemo da smo mi tražili da sport klub da drugo polufinale budu da... Nismo, ne, daleko od toga. Da, ali znaš zašto mislim da nije? Zato što je od ranije bilo jasno ko će da igra, kakav je program. Dakle, ne utiču televizije na početku turnira. Oni gledaju kako idu njihovi igrači. Dakle, nije italijanska televizija tražila prime time u subotu uveče da bi Berrettinija gledali u prime time? Verovatno ne. Ne. Ali nije nemoguće. Pa, mislim, dobro. Ali opet čak i da jeste. Ti kao turnir kažeš, ok, majstori, ali na taj način direktno utičemo na regularnost samog turnira. I to ne možemo da uradimo. Tu je na knap. Baš je na knap i potpuno si u pravu. Ovo je jako dobra poenta i jako bitna priča. I mislim da je to bio previd u ovoj situaciji, zato što je definitivno Berrettini bio u podređenom položaju u samom finalu, koje je opet bez obzira počelo je 18.30 po našem vremenu, ovom srednjeevropskom, ali nije definitivno nije imao dovoljno vremena da se odmori, ne puna koliko 24 sata, čak i mnogo manje. Nekih 18, koliko sati, 19. Tako, pa šta je u pola sedem počelo finale, ajde, tako to. Dobro, Sabalenka dobila na kraju finale, ali tako, samo zato što je u stvari, pazi, to final sećalo kao na recimo trku na, ajde, ono, lupam, 1500 metara ili tako nešto, kada doziraju i ovaj koji je bio u laganom zaostatku je taman natempirao tako da on je finiš odradi najbolje, zato što je Sabalenka osvojila posljednjih 11 poena u meču. Ona je gubila 4-3. Kakav sprint na kraju. Gubila je 4-3 i 15-30 i od tog trenutka dobije 11 poena i tako završava meč. Znači, ceo turnir je spakovan u tih 11 poena na kraju u tom super sprintu Sabalenke. Ovo si lepo rekao, ceo turnir. Da. U stvari, igraš cele nedelje da bi se sve svelo na taj neki moment koji, eto, trajao je pa možda 10 minuta. Ma da, pa ni 10 minuta. Sa sve change-overima i tako dalje. Da, to je. O, dobro, mislim, ali... Tri gema je odigrano. Dva i po. Da. Pa, praktično, ali je, da. Ali je zasluženo je osvojila, devojka stvarno igra super i mislim da je stvarno vreme da Sabalenka uradi nešto na nekom velikom turniru. Da, kada pogađa, to je dobro. Međutim, njoj fali kontinuitet i to je ono što je konstantno tokom karijere i pratilo kao minus. Jer jednostavno kada uđe u seriju grešaka, on iz toga ne zna da se iščupa, praktično nema plan B. Ona igra sve snage, ako ne krene jako, ona će igrati još jače. To je škola tenisa, Viktorija Azarenka, ajde Beloruska, Češka, odnosno Čehoslovačka, ali tako, ne bih to razdvajao u svetu tenisa. A Sovjetsku bi razdvajao, tako da, Čehoslovačku ne bi, a Sovjetsku bi... Sad sam hteo da kažem čitav istočni blok, ali dobro.
da ne uključujemo Baltik sada, pošto Baltik... E, kako ti se sviđa ovo sada sa... Baltik vodka. Rekao, sad će da me pita to. Ne, tamo posle. Si probao to nekako? Mislim, ja si sigurno. Špiritus. To kako pio majstor i sakača, stvarno, to je... Kapa dole. Nemojte to da radite. Ja moram ti kažem samo jednu kratku anegdotu. Otišao u Moskvu, 97. na Kremlin kup. I vraćam se i sad, a sećam se, baš sam direktoru trećeg kanala tadašnjeg, hteo da nosim jednu votku onako lepo, uđem, sad uđeš u radnju, znači tamo, ne znam, 700.000 vrsti votki. Ja gledam neku baš onako lepo, znači skupo, neko dobro kako treba, i odeberem jednu. Ne znam se ni kako se zvalo, neko neutralno ime, dolazim i pogledam Made in Germany. Pa ovdje sam kupio nemačku votku, sam kupio u sred Moskve. Sred Moskve. Da, bez vez. Zato što si imao loš motiv, hteo si da se dodvoriš direktoru. Sram te bilo. Da, moraš da pokvariš priču svako, ajde nema se. Šalim se, nisam pokvario, lep gest u svakom slučaju, naravno da sam morao da iskoristim ovo da... Zicer ti bio. Da malo poklopim, nemoj mi zameriti. Prekinuo sam te, rekao si da je to škola tenisa čehoslovačka, ali ja bih to proširio, to je zapravo malta ne ženska škola tenisa. Pa da. Ali vidi, posle toga sam krenuo da pričam sa akcentom na skandinavski tenis. Evo ga sada Rud, koji igra stvarno sve bolje, on je neka polufinala sada odigrao na tri Mastersa za redom. Ali čekaj, praviš razliku između muškog i ženskog tenisa ili sada pakuješ sve u istu korpu? Pa u principu pravim. Iz tog razloga što je meni definitivno, da, što je meni definitivno krivo što iz tih zemalja više ne dolaze igrači kakvi su bili. Ajde u novije vreme Soderling, ranije setimo se i Borga i Edberga i svih tih tenisera koji su bili nosioci epoha svojih teniskih. Jarko Nieminen. Finska. Tako je. Evo ga sada Kontinen igra dublove fenomenalno. Pa Rusovori. Ali, pa da, ali fali, jednostavno nedostaje sad, ok, igraju pod zastavom Švedske i ne bih da pravim bilo kakvu diskriminaciju, da me bilo ko ne razume pogrešno. Jeste, stvarno, u današnje vreme, ako kažeš da neko Skandinavac, a ne konkretizuješ, možeš da zbog toga imaš problem, da. Pa dobro, i to i mislim na braću Imer. Da. Ok, krenuli su, ali nema tih ultrazvezda, nema tih spektakularnih imena u tenisu koji dolaze odatle. I to je možda malo onako... Da. Dobro, u svakom slučaju mislim da je vreme da Sabalenka najzad, ona devojka nema četvrtfinale Grand Slema, što mi je ipak neverovatno, znaš. I suviše ona dobro igra da se to ne bi desilo. I već je dosta dugo tu, nije to sad ono nešto na brzaka, pa znaš, imamo primere devojka koje su zaista bljesnule za sekund, koje ono, čudo za jedno leto, znaš. Ali... Toga je mnogo više u ženskom tenisu. Naravno, isključivo. Ali evo sada, ona je zaista toliko već traji, toliko može da igra toliko kvalitetan tenis. Nekako mi dođe kao muški Zverev, znaš, ali okej, samo je pitanje trenutka kada će to da presječe valjda u glavi i da konačno odigra neki grand slam da treba. Da proradi, tako da. Možda je možemo očekivati sada na Roland Garrosu da konačno uradi nešto u skladu sa kvalitetom tenisa koji definitivno poseduje, ali možda se neka iga ili Ostapenko ponovo pojave. Da. Nešto će da bude sigurno. Što se tiče muškaraca, da. To si, sve si rekao tačno za Zvereva. Odavno nisam video da je, čak i kad je ranije uzimao one Masterse 2017. vezivao ono, ovolika zrelost u igri, ja pogotovo to protiv Nadala, jer on je sam rekao, verovatno je najteža stvar u tenisu, na svetu, dobiti Nadala na šaci. Verovatno je teže, ako bi to stavili na neku vrstu vage, verovatno je teže nego osvojiti Wimbledon, znaš. Ali on je odigrao taj meč potpuno spektakularno. Takav balans između te strpljivosti koju si pomenuo i agresije je bio potpuno perfektan. On ako celom meču odigrao dva udarca koji nisu bili tada u tom trenutku idealni. Dakle, selekcija udaraca od početka do kraja je neverovatna. I on je Nadala dobio sa 5 metara iza linije. Što je nevjerovatno, da Zverev igra toliko povuče nazad, to je isto. Dakle, jednostavno njegov tenis dobija dubinu, dobija sada te neke segmente koji su mu nedostajali i to se tako lepo slaže. Ne znam, baš je odigrao, mislim, okej, i Rafa je zaista mnogo, mnogo grešio,
i baš se onako stvari nadovezao na one situacije koje su mu se dešavale u Monte Carlu i u Barceloni imao neke probleme, ipak je osvojio turnir, ali baš je onako podsjećalo na Monte Carlo i definitivno u ovom trenutku ovo ni blizu nije ono što on traži za Roland Garros. I odavno se nije desilo da u Rim pre Roland Garrosa uđe sa ovako neubedljivim rezultatima. Baš neubedljivo za njega, ali što je još veći problem, neubedljiva igra. Jer kažeš, previše greši. Forehand i ne može baš ni onaj safe mode da uključi kada mu je potrebno. Ne može... Kratko sve. Da, ne može backhande da povuče preko servis linije. Malo preterujem, naravno, ali jednostavno to nije to. To je sve i suviše sporo. I pitanje je šta tu sve u nastavku može da bude. Vidjet ćemo u Rimu, možda se nešto našteluje, možda se namesti. Ne možemo ni očekivati od Nadala, od Novaka, da uvek odigraju onako kako su nas navikli kada su bili najjači. Oni sada isto moraju da kalkulišu, moraju da odmeravaju. Ja ne kažem da tankuju daleko od toga. Oni odrade u tom trenutku šta je njihov maksimum i tempiraju formu. Sada već imaju taj status, imaju taj renome da mogu da podižu nivo forme za onda kad im treba, da mogu pažljivo da biraju šta će da igraju, da ne moraju da jure to samopouzdanje kroz turnire pre onog glavnog događaja i jednostavno kroz tu prizmu čini mi se da treba gledati i rezultate Nadalove i rezultate Đokovićeve koji nisu ubedljivi onoliko koliko se očekivalo. Evo Novak je na kraju krajeva i preskočio Madrid. Tako da ne treba njih otpisati prerano, ali definitivno ovi mlađi ozbiljno kucaju na vrata. Možda se Zverev je postao tata pre dva meseca, recimo. Možda ga je to zaista onako smirilo, ko zna. Možda je sazreo baš zbog toga, da. Da, jer znamo šta se sve njemu dešava u životu i šta će da mu se dešava tek u stvari, jer on tek treba da ima one probleme, ona saslušanja, šta se desilo, da li je zaista bilo onog nasilja ili nije i tako dalje. E, a moram da kažem, to je, meni tu ATP odreagovao sjajno. Zato što ljudi su odmah rekli iz ATP-a što se nas tiče, dakle, ne nikakve mere, ne nikakvi postupci, nego nijedna loša reč o Saši Zverevu, dok se ne dokaže da je čovek zaista to radio, ako se dokaže, naravno. Ti ja smo imali ono malo nesuglasicu oko Basilašvilija, sveća se kada je bilo ono, jer ja zaista, ja se grozim. Nemam prag tolerancije za nasilje u porodici, nikakav, apsolutno. Ali ja se gnušam, to smo nažalost ovde na našim prostorima sada vrlo često svesni, gnušam se tog ignorisanja presumpcije nevinosti, znaš. I tog čerečenja, ali silovanja javnog ljudi koji se optuže za nešto. Pa čekaj, sačekaj, ako je kriv, pa bez toga na terazijama, ono, znači, upakao direktno, ali... Samo da dokažemo da jeste. Nemoj dok nije, znaš. Tako da mi je zazverava, mi je to jako okej. I dobio je tu podršku u ATP-a. Mislim, podršku samo. Nije dobio nož u leđa na neki način od ATP-a. Što je isto vrlo važno. Što je naravno vrlo važno. I čovjek je miran, vrlo moguće, zaista, ja apsolutno mogu da zamislim da je ta devojka samo traži naš pažnju. Nemoj da mi pomažeš, ali nemoj ni da mi odmažeš, molim te. I to je to. I sada je to u redu. Ne, hoću da ti kažem, možda zna da je potpuno čist i nevin i ono, okej, miran je, znaš, nema grižu savesti, nema ništa. Pa da, definitivno se nešto dogodilo i to je bio neki dobar kvrc u glavi za njega, kako god. E sad, šta je tome uzrok, nije ni važno, on igra jako dobar tenis i videli smo kakve rezultate postiže, tako da je to, po mojom mišljenju, super. I konačno, dolazi plejada mladih, koji jesu tu bili pretili, ali sada bi možda mogli i ozbiljnije da odrade svoj deo posla. I za tebe dva pitanja švezana za Madrid. Da mi daš... Ako budem znao. Ne, nisu pitanja, nego samo stavovi. Medvedev. Voliš ljaku ili ne voliš ljaku? Pazi, dobije meč. Dobije meč, svaka čast. Dobije Fokinu na mišić, onako jeziva, ali on je rekao, ja meč da dobijem u Madridu, ja sam zadovoljan, kao, znaš, to je okej. I dobije meč, to je to. I odmah je izgubio sledeće, duše od Garina, koji stvarno igra. On je šljakaš, da, i Čileanac je sve jači. I nemoguće ga je probiti, bez obzira da li je brza šljaka ili ova rimska sporija. Ali Medvedev ne veruje sebe.
vidi se da ne veruje sebi, ne veruje svojom udaracu. Ti kada ulaziš u udarac, u bilo koji udarac u meču, forehand, backhand, nije, ako ti ne veruješ da će to da ide kako treba, doviđenje. Viško, ima tu nekoliko stvari kako ja to vidim. Ne mogu da tvrdim da sam u pravu i da sad ubeđujem i tebi i bilo koga da je to tako. Koliko puta se tebi desilo, a igramo eto sada rekreativno tenis povremeno, da ti se baš nekada ne dopadne teren, da baš nekada, naravno to su sve kompleksi neverovatni, to su stadioni strašni koji te motivišu i koji te nateraju da igraš, evo Benoa Pera nervira ta atmosfera bez publike i jednostavno neće ni da se bavi tenisom. Kada ti smeta, ne znam, bilo šta što možeš da nađeš da ti smeta, jer jednostavno ti se ili ne igra taj dan, ili ti se ne igra tu taj dan, ili te nervira neko pored, ili je baš bez veze klub, ili je baš bez veze loš teren, on kreće sa tom idejom da neće da igra na šljaci, da ga mrzi da igra na šljaci, da ne voli da igra na šljaci. I onda je tu jako teško iskontrolisati se i napraviti sebi pozitivan pristup u glavi kada jednostavno ništa ne ide. A njemu taj njegov tenis na šljaci ne prolazi. On je mnogo puta sam rekao, naravno na svakoj podlozi je kretanje pre svega drugačije. Na šljaci se on lošije kreće u odnosu na beton. Na šljaci njegovi udarci, one ravne backhand paralele, nemaju toliki efekat. Na šljaci njegovi servisi od po 220 nemaju toliki efekat. Neki kick od 145 će veću štetu da napravi sa druge strane nego ta ravnjača od 220. I kada ti ne možeš komforno da se osjetiš na terenu, kada ti nisi u toj svojoj zoni gde ti je dobro, tebe onda počinju da nerviraju razno razne misli, da ti se vrzmaju po glavi i ti onda ne možeš da odigraš onako kako bi inače mogao. Tako ali da mislim onda nisi da šampionski taj, kov. Pa, evo, upravo to. I to je činjenica. Da što si rekao stoji? Mislim, nema šta da me ubeđuš, potpuno se slažemo. Samo ako to nisi u stanju da prezupčiš, onda nisi materijal za one najviše stvari. Polako, možda će naučiti. Možda će sazreti, možda će rešiti. Pa, slušaj, od poraza ovako se uči. Tako je. I nije poraz strašan ako naučiš lekciju i kreneš dalje. Mislim da mu je potrebno, mislim da je to, mislim kao i sve na kraju krajeva, da je potrebno nekoliko pobjeda da veže, kako tako, na mišiće, ne na mišiće, da konačno shvati da može, znaš. Pa naravno da je to jako, jako važno. Jer je strašan igrač prema tome, nema tu šta. Nemoguće da ne može na šljaci da uradi nešto više, to je prosto nemoguće. Bez obzira, da li ne može ili neće. Ma hoće on, kako mislim, ok, jeste on specifičan lik, tu nema šta. On hoće samo sebi dozvolio da mu to uđe u glavu. Znaš, i to je sada jače od svega. Pa znači, da. Sada njemu psiholog najvažniji. I ja sam ubeđen da on priča sa psihologom sada na konstantnoj bazi, to je na kraju krajeva za sportiste vrlo i uobičajeno i normalno i to ljudi niti se stide i pričaju o tome. I sada je upravo to glavni segment njegove pripreme. Razgovor sa psihologom i shvatanje da on može da igra zapravo, pošto je fantastičan igrač, drugi igrač na svetu ponovo, da može da igra svuda. Ali vidi koliko njemu taj motiv da postane prvi, ako dobro odradi sezonu na šljaci, nije bio dovoljan da to prezupči. A nije stvar motiva, Ivane, to su putevi neki u glavi koje treba naći te izlaze iz laverinta, znaš, nije to motiv. Pa on da, ima motiv, samo da. Nije našao način kako da izađe, znaš. Da, misliš Igore. Da, Igore, izvini, da. Stati da ga Ivane, izvini, molite. Ove, ajde, vidit ćemo nekako, kako će nekako biti. Nekako je to zamršeno i previše. Da. Pa znaš, tako, i... tako. E, i druga stvar, pa John Isner. Pazi, čovjek, kako je ova, za malo dođe u polofinale, mislim, imao tima, imao bukvalno, da. Šta je posle Kece dobio da. Rubljova i dobio je koga beš još. Čekaj da je. Dobio je, čekaj da, dobio je posle Kece, dobio Bautistu. Bautistu Guta pa Rubljova i onda je protiv tima imao set i break imao, ako se čak i ne varam, ili je bilo tu negde, imao ga je potpuno. I on je stao, ali John sa 37 godina, kako je odigrao turnir, neverovatno stvarno. Svaka čast, ali to je taj tenis kakav on igra. On ne mora da ima telo na maksimumu da bi mogao da igra to. Bez obzira da li je Bautista Gut sa druge strane. Ok, bio je maraton, ali on se u svojim gemovima ne troši previše. Od servira odigra još po neki udarac pored. Mislim da mu prosečno rally trajao u njegovim gemovima 3-4 udarca. Ne, pa više, sigurno. I to na šljaci. Pa sve jedno.
kod njega se to ne menja previše, kod Karlovića se to ne menja previše. Mogu da igraju na pesku, mogu da igraju na ledu. Dobre, to će tako biti. Njemu ovaj Madrid baš odgovara, zapravo mnogo više mu odgovara nego Rim, recimo, tako što je, će da bude. Tako je, klizavija, brža šljaka. Klizavija, odskoči, kikuša, ona druga na drugi servis, mu odi gore na bukvalno na 2,5 metra hvatiš. I kod Iznerovih protivnika nije problem samo brzina njegovog servisa, nego taj ulazni ugao loptu u polje, to, gde je sve ovde negde iznad ramena. I to je ono što je takođe interesantno. Vi znate da je površina servis polja garsonjera. Eto. A onda servira sa 3,5 metra hvata i kako da ne pogodi tu garsonjeru celu. A da, neko živi u tih 20 kusur kvadrata. Žive ljudi u tome, to je to. Da. Dobro, tako da Madrid bio dobar. Bio baš onako nekako fin turničić, i muški, ženski. I publika je publika, bila. Publika, naravno, to je osnovna stvar. Sjajno je bilo, stvarno. Da, konačno se osjećaš kao čovek kada gledaš tenis ponovo i reakcije. Bio je Ronaldo, pravi Ronaldo, pored Figa na tribinama. Ne stvarno, znam sad je u kojim mečima, pre neki dan, ne znam tačno koji meč gledao, ne mogu da se setim. I bila mi je dobra ona njegova izjava, relativno skoro je dao da se izvinjava svim majkama, čiji su se sinovi ošišali na onaj truglić kao on. Au, izazvao je globalni kolaps kad da, je to uradio. Da, da, kaže, izvinjavam se svim roditeljima koji su morali da trpe svoju decu zbog toga. Ja sad svestan koliko to izgledalo nakaradno. Pa, verovatno jeste čim je to rekao. Iz ove perspektive. Ajmo na pitanjce malo. Ajde. Leon Stanić kaže, pozdrav Šmekir, i može par riječi o PTPA i što se trenutno dešava, ako znate. I postoji li mogućnost Skype intervjua s Elenom Dokić? Mislim da je bila zanimljiva gošća. Hvala Leone. Pa PTP je onako malo je zatišje trenutno. Mislim, ništa se konkretno ne dešava i ne vjerujem da će se dešavati, naravno, dok god je ovako zgusnut kalendar. Tek možda tamo negde posle Wimbledona, mada sad opet pitanje olimpijske igre, pa će beton brzo. Ja verujem da će to da dođe na red na kraju godine zapravo, da je to pravi trenutak. Pa, u pauzi između turnira, između dve sezone, to je pravo vreme. Da, da. Ne možemo očekivati od igrača pre svega da se skupe. Ok, uglavnom su oni zajedno na turnirima, ali neko ispadne pre, neko posle, neko otputuje, krene odavde, odande. Ok, imaju sada i te platforme, ti zoomovi i čuda. Ali, to je ozbiljna organizacija. Znaš, nije to kao čujemo se telefonom, Skype-om i šta ćemo. I sad je Noli pospišil da se tome posvete. Nole razmišlja Roland Garrosu, sad će da brine neke druge brige. Da. Jednostavno ne ide. A što se tiče Jelene Dokić, ja moram, Leon, iskreno da ti kažem, mi izbegavamo Skype-ove bilo koje vrste. Ja se grozim Skype-a i Zoom-a i do kraja života će mi Skype postati onako upamćen kao najveća asocijacija na ovih odvratnih godinu dana koji su bili. Sad kad vidim onaj položaj i ono, znači, znam, kod kući u karantinu i tako nešto, nije mi dobro. Daleko od toga da bi sada izbjegli mogućnost ekskluzivnog intervjua, ali bit će možda prilike da Jelena Dokić zaista bude naš gost na neki način. Inače, ne znam da li si vidio Damir u zatvoru. Ćale. Nisam vidio. Da, u zatvoru je ponovo. Pa šta je napravio? Pa mislim da je to sad neka stara što mora, nešto kratko, valjda par meseci mora da odradi, glupost neka, jedna od manjih situacije koje naprave životu, znaš. Pa, dobro. Damir je čudo bio. Damir je svojevremeno kad je Jelena Dokić došla u Beograd, kad je uzela ponovo, to je tada bilo jugoslovensko državljanstvo i dalje, to je bio veliki, to je zapravo na neki način bio uvod u ovu euforiju, jer to je bilo pre svega ovoga. To je bilo prelaz, recimo, između Monike Seleš i početka ove teniske euforije koju su doneli Novak, Ana i Jelena manje više u isto vreme. I imao sam priliku da vozim jednu Dokić u Marutiju u Beogradu. Da. I imao sam priliku da ugostim Damira Dokića, bio je gost na trećem kanalu, sa Radmilom Armenulićem je bio gost, bilo je veliko suočavanje, tada su Dokići hteli da kupe zemljište pored hotela Jugoslavije na Novom Beogradu, da tu prave neku akademiju i to im tada nije bilo dozvoljeno. I onda se oko toga podigla velika fama i onda je ta priča prerasla u onako više politički neki govor, ali jako specifičan čovjek, jako specifičan i prosto onako zaista kada pogledamo njegov CV, onoga sve što se dešavalo sa njim u karijeri,
ovi definitivno je više odmogao Jeleni nego što je pomogao, samo što sada su srećem, mislim srećem, oni su sad okej, izgledali su odnose, normalno komuniciraju. Pa to je važno, ali opet se vraćamo na to nasilje u porodici. Bez obzira da li je prema partneru ili prema deci ili u bilo kom odnosu, na bilo koji način, između bilo koga, to jednostavno ne zanima me šta je radio, postoje institucije države koje se time bave i ako je kriv za ono što je radio neka odgovara, ali da maltretiraš rođeno dete, to neprostivo, to je nema tog zatvora koji može da te na neki način popravi, da ti to reši, da na taj način razumeli otkupiš svoje grehe. Čuvi glas, već je počeo da ti još trokiraš malo, čekaj, nema kada te teme, malo si mi se, znaš. Evo je pitanje za tebe, Dejan Božić te pita, koja je tenisarka favorit broj 1? Gde? Ovde, a ne, u Parizu, izvini. U Parizu. U Parizu ili Rimu? Da, piše Pariz. Pa ne znam, ja bih tu svrstao Ashley Barty definitivno, jer nekoliko puta sam već apostrofirao da igra jako dobar tenis iza tu vrstu podloge, ne samo za... mada ja sam mislio da će ona na betonu mnogo pre da proradi nego na šljaci i da postiže one najviše rezultate. Može opet da se desi neko ko zna da odigra slajs, ko zna da dođe napred, ko zna da promeni ritam ili jednostavno da se otvori onako dizna nekoj novoj Jeleni Ostapenko da pogađa i sve snage i po linijama i da to prođe. Ništa konkretno ja sada nisam rekao, ali ako bih morao, onda je Ashley Barty definitivno. Novica Arsić kaže, Beretinije ne svrstavaju u užu grupu nasljednika velike trojke, a njegovi rezultati kao da prolaze ispod radara. Da li po vama ima istine o tome? Pa baš naslednika velike trojke malo je ipak, ja mislim, previše dobar igrač, nema šta, vrlo kvalitetan igrač, ali mislim da ipak naravno postoje neki limiti za njega, a da dođe do ovih visina, mislim da je naravno i čak i neozbiljno zapravo pričati da li može ili ne. Znaš što je kod njega interesantno? Ti obratio pažnju koliko su njegove noge mršave, Beretinijeve? Mislim, da ne bude... A inače je konstitucija onako dosta... kako bih rekao, krhka. Ali odakle on izlači onda one servise kad ima, njemu su ovakve noge, listovi su mu ovakvi. Može mnogo da skoči. Pa dobro, mislim, okej, ali opet neverovatno. Beretini ima, on kompenzuje, radi drugu stvar, on stravično brzu ruku ima. I on taj nedostatak u toj eksploziji iz nogu kompenzuje strašno brzom rukom. Boga mi kompenzuje nevjerovatno. Ozbiljno kompenzuje. Stavno. Pogledaj ti njegove forehande. Ma da dobro. Krenemo odatle. Samo dajem primer. Tu strašnu brzinu glave reketa u kontaktu sa loptom može da kreira. I sada se vraćamo. Evo ti odličan primer kako je servirao Dolgopolov. Pričali smo o Dolgopolovu. Dobro, iz onog čučnića. Ali to je, da, ali to je ta brzina ruke koju oni jednostavno koriste maksimalno. Ne mora sve da bude... sjajno. Znaš koji su ti argumenti, znaš koje su ti snage, na to se fokusiraš, to radiš i onda to na kraju eksploatišeš. Car Dušan kaže, možete li negdje pronaći podatak koliko teniserki je uspjelo da odbrani titulu na Roland Garrosu? Koliko pratim tenis, čini mi se da se to najmanje u Parizu dešavalo svih Grand Slam turnira. Pa ne znam na pamet sada, ali... Pa vidi, dugo nije, da. Mislim, baš smo i pomenuli malo čas, u Parizu se non stop smenjuju, ali... Pa imao si Moniku Seleš koja je više puta, Enan je ono, sveće se jedno vreme non stop pobeđivala. Da, Morezmo mislim da je uspela, nisam siguran. Ne znam za Morezmo. Znam da su Serena i Šarapova su se smenjivale stalno. Ni dve, jedna pa druga, mislim da nikada nisu vezale. Baš ću sada naći. Štefi je verovatno ono, osvojila, Aranča možda. Sada ćemo za redom. Malo unazad da proverimo. Na Vratilova nije verovatno, ona ima samo dva Roland Garrosa, tako da je vrlo moguće da nije. I mislim da je Suzanne Lenglan jedno 17 da. Roland Garrosa. I von Prvost. tako je. Ali jeste, zapravo poenta pitanja je da se zaista u Parizu, ali zaista poslednjih možda, ne znam, 10 ili čak i više godina, sigurno nije bilo odbrane titule. Da, evo Margaret Court, ona je uspela, Chris Evert, nisam otišao previše unazad. Da. Dakle, krenuo sam, evo, to je, ajde praktično, open air. Štefi sigurno, Monika sigurno.
Da, Štefi Graf, Monika čak tri puta za redom. Aranča? Štefi Graf dva puta po dva put. Ne, u razmacima Aranča je uzela 89. Dobro, znači pa nije, 94. Dobro. Pa 90. Dobro, onda smo imali, Enan smo imali na početku milenijuma. Da. Ona je sigurno tri puta za redom. Da? Šarapova, Serena, to si rekao. Muguruza, Stepenko, Halep, Barty i Sjontek. Eto, od kada to ide, koliko hoćeš u nas? Pa eto, od Žastine na 2007. ali pre toga, eto, svega par igračica. Kod nekad muški u Melbourneu. Pa zavisi kako, ko kada dođe. Da. Znaš, osvojiš Australiju i onda se sledeće godine pojaviš. Da. Mateja Burić pita kako će sad ići obrana bodova za Rim 2019. osvojio Rafa, 2020. Novak, da li to znači da ako bojca ne obrane titulu da oboje gubi oko 500 bodova? Da, svakako neko njih neće obraniti titulu, ali da, pa to je sad ovaj sistem bodovanja 50%, dakle Novak, 18 meseci, best of, dakle ovaj bolji rezultat čuvaš, tako da Nadal je prošle godine jako rano ispao nešto u Rimu, on je ispao i onda se njemu računa ona bolja godina, da. Zapravo 50% od bolje godine, od 2019. kada je valjda osvojio ovaj Rim, ako se dobro sećam. I zato on brani 500, a da, Nole brane 500, jer je to njegov bolji rezultat i tih 50% od 2020. godine. Da, zapravo obojca brane 500 poena. Mislim, bez veze je, potpuno je, nema neke, mislim, ok, pričali smo o tome, nekome to odgovara, nekome ne odgovara, konkretno Novaku to sasvim fino leglo. Novaku je leglo ovo jako dobro, on će recimo sada braniti 1000 poena sa Wimbledonom. Milina. Bombona. Milina. Znaš kome je dobro leglo? Monfisu. Što? Svijedo mladoženja. Sedam turnira, dakle, sedam poraza za redom. Eto. Sa devetog mesta pao na 15. pa to. I dobro, naravno, Federer koji nije udario lopticu da, godinu i dalje je u top 10. Da. Zašto sam se setio? U stvari, smenim se i pokušam da nađem. Nisam uspeo. Blistavi um. Film. Da. Glumac. Russell Crowe. Moramo da računamo kao on u filmu da bismo došli do... On ili njegov alter ego. Samo da ne odem u paranoju. Kod njih dvojice, znaš. Da. Pazi, obojci su bili dobri matematičari. Dobar film. Sad kad bi se tu kako šta okrenulo, dobar film. Došlo bi zna dokle. Tenis bloger kaže, prošle sedmice sam imao priliku da se slika sa Đokovićem, da dobijem autogram, malo popričan sa Vajdom i pogledam sve njegove treninge, neverovatno kako je Nola jednostavan čovjek. Pozdrav. Pa jeste, normalan je, mislim, pazi, svaki od njih ima naravno svoje onako momente, to su, mi uopšte ne možemo zapravo da iz ove perspektive dobacimo do toga kakav je njihov život. Ajde, mi imamo priliku da vidimo njih van terena i kad je ludilo i kada nije ludilo i možemo da imamo neku sliku ovako, ali ljudi koji nemaju kontakte sa njima, teško im je da shvate da ti ljudi žive veliki brat. Njima je život veliki brat. Da. I onda stvarno moraš da budeš takva mentalna gromada da to sve nekako onako hendlaš kako treba, ali u nekim trenucima prosto ne možeš da budeš onaj najbolji. I onda, znaš, uvek imaš onaj koji kaže, ma Nole, taj nije mi dao autogram, nije nešto. Pa ne može uvek svima, znaš. Nekad, i ako si baš u tom trenutku taj kome nije mogao da se posveti, onda će sad svima pričati kako on loš i kako neće da iđe u susjed i tako dalje. To ne važi samo za Nole, to važi za sve, naravno, igrače koji su tu. Jeste, i znaš šta je još isto jako interesantno? Evo, pričali smo sada o lošim rezultatima i Noleta i Nadalu, odnosno na ono što rade već deceniju i po nazad. Ti možeš tu da napriš dobru paralelu sa fudbalskim ligama. Ne moraš ti da dobiješ svaki meč da bi na kraju osvojio ligu. Jednu utakmicu dobiješ, jednu igraš nerešeno, dve izgubiš, pa onda četiri pobjede vežeš i na kraju se, i Noletu i Nadalu su sada fokusi Grand Slamovi, sada je fokus Roland Garros. Ne mogu da kažem, nije bitan Monte Carlo, nije bitan Madrid i Rim, ali zna se ono što je suština priče. I mislim da iz tog segmenta, iz tog aspekta treba sagledati celu tu temu. Ajmo što jedno pitanje, pa da pređemo na Rim. Roberto Zuninho Nazdravlje, si kinuo? Ne. Kaže, kako komentarišete ponovo loše partije naših tenisera? Kecmanović je danas izgubio.
Jeste, juče su izgubili Laci i Fića. Đere i Fića. Pa Laci i Fića, da. Da, šta se, da, bože moj. Da, to sada već traje. To je sad već onako maltene, kao da su ušli ono neku, znaš, nekako celu karijeru svi igraju, ajmo svi da igramo dobro, ajmo svi da igramo loše. Da. Neverovatno. Da, sad su super, sad ne valja. Šta ja znam, ne bih znao kako to da prokomentarišem. Prvo, jako mi je krivo zbog toga, ali očigledno to nije tamo gde bi trebalo da bude i oni su skočili u jednom trenutku, napravili te sve dobre rezultate i nemam objašnjenje za taj pad. Možda jedino Mišu mogu malo na šljaku da izvučem, u tom nekom smislu da mu je ipak beton omiljena podloga, ali ajde Duci bi na šljaci trebalo da igra možda i najbolje. Doduše igrao je onaj ATP kupa, igrao je beton spektakularno. Filip, ne znam šta mu se dešava. Filipu se desio Filip, verovatno. Filip, pa eto, bio je kod nas baš pre nego što je krenuo u ovu seriju poraza. Pa sreća se kad je bio prvi put, doneli smo mu sreću. Dobio je ne znam koliko mečeva za redom. Doduše nisu bili toliko spektakularni, ali imao neverovatnu seriju. A sada ima seriju poraza. Ali, pazi, Filip opet, naš problemi sa trenerom, problemi sa rasporedom, pa situaciju u Dohi koju je imao, pa sve nekad, nikako da se potpuno fokusira na samu igru. Pa da, pukne ti film u jednom trenutku i onda kažeš, ma... Ali opet, vidi, svi su igrali, ajde, da ne kažem dobro, ali svi su bili, okej, Filip je izgubio duže, ali je sima, bilo je na nož, bilo je bukvalno na loptu, pa ili da. Dve, na kraju ona neka serija brejkova na kraju je odlučila, dakle to je baš moglo da se prelome. Filip je gomilo mečeva izgubio na taj način. Dakle, lomilo se i onda on bude taj koji će da izgubi na kraju. Dakle, malo mu je to sada čini mi se ušlo u glavi. Vrlo verovatno je psihološki problem. Đere je proti Karenja Busto igrao fenomenalno. Karenjo Busto je odličan igrač. Pa jeste, pa mislim, to strašan je puno igrač. Puta do sada i dokazao. I Đere je poveo i igrao dobro, ali eto, prosto nije zadržao koncentraciju do kraja. I Kecmanović je danas, opet, mislim, proti Karaceva je stvarno sve bilo i čak je prvi napravio break, ako se ne varam. Jeste. I onda je stao, mislim, stao, nije stao, dva gusta seta. Tako da, šta znam, ajde, da ne pravimo možda oko toga sad neku dramu. Ok, jeste prosto loša serija, jeste loša forma, potrfilo se da je loša forma svih odjednom, ali kako su došli do 50? Sa dobrom formom. Ne bi se desilo pet u top 50 da nisu imali dobru formu svi odjednom. E, sada su odjednom krenuli ovako nizbrdo, pa ćemo da vidimo, bože moj, mislim, to je... Mene tu najviše, po znacima navoda, plaši Duci, zato što je Lajović sada, em što je već ušao u četvrtu deceniju života, em što kod njega sada nekako ne vidim više nikakvu žar. Znaš, ovi su se borili, Filip i ovi, bilo je, ali Lajović, ovo što je uradio u Madridu i pre toga, ova sada ravna serija, linija. Potpuno ravno sada. Ravna linija, da. To je malo onako zabrinjavajuće, to si upravo i dobro si primetio. Ali definitivno ne možemo znati šta se sa njima dešava. Oni znaju momci da igraju tenis, to su i dokazali. Ali šta je tu van terena i šta utiče toliko na njih na samom terenu, to je pod velikim znakom pitanja. Pa to je uvek. To je ono što verovatno ni oni sami ne mogu u ovom trenutku da odgonetnu, jer da mogu, verovatno bi se s tim izborili i pokazali mnogo bolju igru. I, mislim, sad imamo gomilu tih kladioničara koji mislim, jako površno gledaju na to i misle ovo je bolji, više mu odgovara šljaka. Morate da shvatite da je u tenisu pojedinac i da ako ti nešto nije kako treba, a to nešto može da bude zaista neki veliki problem koga nismo svesni, problem koji se desio tog dana, to jutro, sat vremena pre početka, čuo si nešto, desilo ti se nešto, tvom telu, nije kao kolektivni sport da imaš drugara koji će da te izvuče. Tu je levo krilo, tu je krilni centar, tu su igrači koji će da odigri umesto tebe i da te spasu. Ovde si sam i ako ti ne ide, gotova priča. Prema tome, zato u tenisu imamo često te situacije i mislim, prosto potpuno normalno. To je priroda sporta da u tenisu ima mnogo iznenađenja, jer jedan čovek je jedan čovek. I kada prestaneš da imaš poverenje u sebe, a to se dešava i Filipu i Duciju,
onda je jako teško uopšte igrati sa takvim stavom. Jer ti kada vidiš onu praznu paralelu, kada treba da je odigraš, znaš da lopta treba da ide tamo, ali mislim, misao mnogo brzo putuje. I čim mozak počne da se igra sa tobom, ti si gotov. Ako ti posumnjaš za trenutak da to neće biti dobra lopta, stvarno i neće. Dobro, počerim. Hoćemo prvo da malo prodiskutujemo, odnosno izanaliziramo ženski ili muški žreb, ali dok tog ne radimo, ajmo samo da kažemo da možete da igrate naravno Toldija, da je otvorena liga Vision Go Rim. A ili imamo spreman telop za Madrid? Madrid, nemamo spreman telop. Aha, dobro. Ajde, ali to ćemo onda da uradimo. Ajde, onda ćemo sledeće nedelje, imali smo neke tehničke probleme, nismo uspeli na vreme da to rešimo. Tako da ćemo sledeće nedelje da objavimo pobednike za Madrid i pobednike za Rim, tako? Uradit ćemo da, jedno i drugo. Da, duplo, praktično. U svakom slučaju, uključite se na Toldija, vidim da je lepa igrica i opet po ko zna koji put ponavljamo, to je igrica, nije kladionica i baš zato je zapravo i forsiramo i u ovim našim pričama i em ništa ne košta, em je zadovoljstvo, tako da je super igrati, mada sam ja prvi koji zaboravim da odigram non stop, moram da priznam, ali da. Ok, ajmo sa damama. Barty i Sabalenka bi mogao da igraju već u četvrtfinalu, da bude repriza. Osaka je tu. Osaka je tu. Ali Osaka na šljaci i dalje ništa. Osaka je Medvedev. Osaka je ženski Medvedev. I Osaka bi mogla sa Serenom da igra u četvrtfinalu. Evo, Serena će odigrati. Gledao sam trening Serenin. Patrik Muratoglu nju uči da kliza sa strane na šljaci. Eto. Ona vežba, dakle, znači ne možeš da veruješ kakav drill. Ona izbacuje lopte na forehand stranu, ona lagano preklopi korake u stranu i onda pusti desnu nogu da prokliza. Znači, Serena sada uči da kliza. Da, mislim da se samo podsjeća u stvari. Mislim da zna da igra na šljaci i da je osvajala sve živo. Ma dobro, šalim se ja malo, ali nije odigrala, vidiš ti da, ali šta se u stvari tu dešava. Nije odigrala ovaj meč na šljaci toliko dugo, znaš. I nije odigrala meč uopšte toliko dugo. I od Melbourna nije igrala. Dakle, to je sada već koliko, 4 meseca, 3 meseca, kako nije udarila loptu. I bavila se među vremenu raznim stvarima, i opet je malo više ovako razmišljala o nekim stvarima, što je okej, okay, jer ako bi sada rekao mani se, igre tenis, onda bi to mogli da kažem i za Novaka recimo, ali Serena prosto ima svoj stav, možemo da diskutujemo da li su ti stavovi okej okay ili nisu, o tome možemo do sutra da pričamo, jer daje nam i tekako šlagvort, jel tako? Ali prosto sa pozicije na kojoj jeste jedan najboljih sportista sveta, njen glas se čuje i to koristi i to je okej. Nisu problem tu samo stavovi. Tu je, čini mi se, veći problem, ako to nazovemo problem, način ispoljavanja tih stavova. Ne samo kod nje, nego i kod mnogih drugih koji su preagresivni u tom svom nastupu. Dakle, ne smeta ljudima sam stav ako, eto, ima neko mišljenje. Misliš, oni to predstavljaju kao de facto i to je to? I vrlo agresivno te ubeđuje da je u pravu. Jer čekaj, ako ti imaš pravo na svoj stav, pa imam i ja pravo na svoj stav. Nemoj me ubeđivati da si u pravu, neću ni ja tebe i sve u redu. Da, ona jeste, ona ima malo to, to je tako i ako ne misliš tako, ti si budala. Ne, odmah si ti rasista, odmah si ti protiv mene, odmah si ti ovo, odmah si ti ono. Da, čekaj, ima malo to. Da. E, tu je problem mnogo veći nego imati stav. Znaš, neke dobre stvari je Serena uradila i neke fine priče pokrenula, ali u mnogim drugima pa dobro, to je to. Baš to je to što hoću da kažem. Tako. Dakle, možemo da diskutujemo i o samim stavovima, ali ok, i način na koji se iznosi. Pa da. Da, potpuno stoji. Pazi se, Karolina Pliškova i Simona Halep moguće u finalu da igraju sve neki ono, pošto su njih dve igrale to prošlogodišnje finale, kada je li tako? Kada je Pliškova morala da preda. Ej, tata Karoline Pliškova je bio u zatvoru. O, boga mi, ta galerija je onako malo veća. I to je odležao dosta dugo, mislim nekih 4-5 godina čak, i onda je ona proigrala kada se porodica ponovo skupila, kada su opet bili zajedno na okupu, pa je onda otac i počeo pratiti po turnirima. A šta je tata radio? On je trgovao nedozvoljeno akciznom robom. A, ko Čale Johna Terija što prodaje ovaj marihuanu u WC otprilike, to je taj nivo kriminala. Pa, sad, da li, ali, da. Eto, to je otprilike, nedozvoljena trgovina.
Zamisli kakvi likovi. Strašno. Pazi šta može sve u životu da uradiš i ja. Dobro. Pa i od Kamila Đorđe isto, tata malo onako malo s one strane. Pa malo, da, da i skrivanje nekih poreza i tako dalje. A dobro, slušaj, to je Koza Nostra. Bez eze bi bilo da nema pa toga. Pa dobro, znači. I ovaj šef i graf otac. O, pa dobro, on je, da. E, ajde da pričamo o očima, to mi je onako malo. I Kenin Svitolina. I njih dve su onako projektovane da igraju u četvrtfinalu. E sada ima tu naravno devojaka od kojih mnogo očekujemo, zapravo od kojih očekujemo da budu neki dobri rezultati. Danas, koliko sam uspeo da vidim, nije bilo nekih prevelikih iznenađenja. Uglavnom su pobeđivale devojke od kojih se to i očekivalo. Gledao sam Polonu i Sakari. Strašan meč je bio. Strašan meč je bio, dobile Sakari na kraju 6-2 u trećem setu, ali Polona igrala sjajno. I kad smo već kod toga, eto vidiš koliko recimo u ženskom tenisu ovaj region kaska, trenutno. Tako je. Imaš Polonu, Herzog i Zidanšek, da. I obe su, ako se ne varam, prošle kroz kvalifikacije. I imaš Petru Martić iz Hrvatske. I... Šta je Petru radila, ona je igrala danas? Mislim da jeste. Ne, ne igrala je sigurno, samo ne znam... Dobila je. Ne znam rezultat. Dobila je, da, dobila Selby Rogers i to je okrenula. Ona je dobila, Kvitova je dobila, Brady je dobila, Swiatek je dobila. Risk je zapravo predala posle prvog seta, tako da, da, znači ide onako u principu po planu i imat ćemo super mečeve u ženskoj konkurenciji. Sutra će igrati, ne znam, Mugurusa i sutra će biti još neki, ja mislim, onako i ozbiljni derbi i u muškoj i u ženskoj konkurenciji i Đoković na kraju krajeva. Biće na terenu sutra. Da nole. Dobro, hoćemo sad na muški da pređemo polako. Ajde da krenemo od gornjeg dela žreba, dakle, od one gornje četvrtine. Novak igra protiv Tellera Fritza sutra. Fritz je dobio moćnog na šljaci Evansa. Danas ga je dobio dva seta i Nole će igrati protiv Fritza. Eto, posle onog neverovatnog meča čuvenog u Melbourneu će igrati ponovo. Ali dobro, Melbourneu je onako bez razloga zategao situaciju Fritz. Stvarno nije bilo potrebe za tim i sve one optužbe na Novakov račun i tako dalje zbog onog... Ali to je bilo posle meča, nije zato ga u toku meča. Ne, naravno. Posle su izjave bile da to nije bilo okej kad je on počeo da se vraća i tako dalje. Da, ali to, mislim, hoću da kažem, to nije uticalo na sam tok meča. Meč je bio sam po sebi neverovatan i one probleme koje ima Novak i posle je rekao na kraju krajeva da mu to je jedno najdražih pobeda u karijeri. I naravno ono pražnjenje tribina u pola 12 kad su izbacili sve napolje, ajde kući, počinje policijski čas. I to je mnogima, mislim da smo pričali o tome, bio u stvari izlazak u grad gde su iskoristili priliku da se napiju. Da. I na tribinama je u tom momentu bilo mnogo pijanih gledalaca. Da. I onda su otešli kući i nisu izlašli nedelju dana iz kući. Otprilike. I Nole će igrati ako dobije Frica, pa ako dobije Carvalho Benju ili Norija, kvalifikanti inače, igraće proti Cicipasa najverovatnije. Ajde prvo da vidimo naravno da li Lajević može nešto protiv Milmana da uradi, ajde eto prilike da nešto, da konačno duci malo ovo što smo pričali. I onda pričali su tu Berrettini ili Basilašvili. E vidi, iskreno, ja ne znam koliko Berrettini može sad u Rimu. Sve super, igra sjajno, osvojio Beograd, došao do finala Madrida, ali mislim da nije kapacitet da može da iznese tri turnira za redom na najjači mogući način. I ja uopšte ne bi bio iznenađen ako bi ga i Basilašvili pobedio, najiskrenije. I Basilašvili da igra naravno, ali jako ne lep tenis, čist sjajno. Tenis i može da odigra zaista fenomenalno. Sada, dosta ima nesuglasica nekih u vezi sa tvojim i mojim stavovima oko Berrettini i oko Karaceva. Jer mi njih nismo svrstali onaj red baš najjačih igrača. Čak smo onako bili dosta grubi prema Karacevu i rekli da će da traje neko vreme i da će to polako da se ugasi, da neće moći da nastavi sa rezultatima tako spektakularnim kakve je napravio na početku godine i to se manje više obistinjuje. Pa dobro, ali tako ćemo da vidimo. Dakle, mi smo rekli da neće moći da... Rekli. Pazi, prvo, mi što kažemo, to nije činjenica, to nije a priori, to je naš stav. Pa ako nismo u pravu, reći ćemo, nismo bili u pravu, okej, sve, nema problema. Nije mi bila dobra procena, mislim, ne vidim u čemu je problem. I to je to. Hvala Bogu, pogrešio sam ono, loše sam ga procenio i gotova priča. Da, i dalje mislim tema... da neće uraditi ništa na Roland Garrosu.
da neće raditi ništa na Wimbledonu, ajde vidjet ćemo kad dođe US Open, ali o tom potom, ko živko mrtav do tada, to nemam pojma. Ali evo sada, šta je uradio sada u Madridu? Ništa. Ništa posebno, da. Ovaj, tako da, ovaj, ili ga Bublik beše dobio? Koga je dobio u Madridu? Čekaj. Pa ne znam, da, nekoga je dobio, prvo je okrenuo je jedan da, Bublik sa Švarcmanom je igrao jako Švarcman dobro. Švarcman je okrenuo, da. Tako i Bublik 6-4-6-3. Da. Ovaj, eto, tako da prosto, mislim da ne, pa nismo bili grubi, što grubi, mislim, samo kažemo ko je naš stav. A za Beretinija, što za Beretinija? Kako njih nismo, misliš njega? Pa da ga smatramo zalutalim u prvih deset. Recimo, ajde da ja to tako definišem. Rekao. Ja to nisam rekao. Mislim, okej, okay, ono, mislim da nisi ni ti. Pa nije to, kao što su rekli gledalci sada, za top 3 ili za veliku trojku ili nešto slično, ali definitivno je tu zato što igra dobar tenis. E sad i to koliko će dugo trajati, to je isto po znakom pitanja. Ali u Rimu možda i napravi nešto. Njegov grad, ko? Njegov klub Beretini. Ne, znam, ali ja mislim da samo da, je, da nema gasa. Više, znaš. A. Samo to. Vidi, on je juče igrao veliko finale. Tako je. Juče igrao veliko finale. Ne znam da li je sutra. Sutra je na rasporedu, nisam vidio. Ne znam da li je sutra na rasporedu, ali ako jeste, ja ne znam. Odakle će onda izvući to protiv Basilašvilija, najiskrenije. Jeste, evo sutra igra. I to igra drugi meč. Znaš. Tako, mislim, okej, okay, može Beretini to da dobije i bolji igrač od Basilašvilija, ali da će biti čupavo, ja mislim da hoće najiskrenije. Da, u 11.30, mi taman da kažemo, posle igra Novak sa Fricom, pre toga su Trevisani Švedova i posle toga Konta i Ostapenko. Znači, Novak otprilike oko 2, ajde, grubo oko 2 na terenu. Možda malo, ajde, između 1 i 2 je najrealnije da bude na terenu. Da, ajde, pola 2 neka bude. Inače, kiša će sutra biti u Rimu, kažu, tako da strpite se ako bude malo tu sad odlaganja i tako. Možda puste ovaj reprizu ovog podcasta ako ne budemo lajali mnogo u nastavku. To tebi prija ta kiša, kad je il ple. Uvek. Cicipas mu je projektovan u četvrtfinalu. Cicipas nije baš odigrao Madrid kako smo očekivali, ali to mu je zato pružilo priliku da se lepo odmori. Igraće protiv Čilića, će igrati u drugom kolu. Tako je, Čilić je danas dobio Bublika. Ne, gledao sam, si vidio kako je, mislim, si vidio, radio si taj meč. Si vidio Bublikovu reakciju kod prvog poena, kad se vratio pažnju, kad je čekao Čilić servis. I ovaj liniju puku. Da, ali baš si rekao kako ima ritual, a publik je ovako, kao čeka, i onda je pogledao sudio i kao... Da, a Čile i dalje tapka 23 puta. Eto. Vratio sam. 23 puta je tapnuo, ne računajući ono kad je došao, tapnuo dva puta rekit, pogledao, još dva puta tapnuo, pogledao, onda je krenuo da tapka, pa je pogledao, pa je nastavio da tapka, i to je sve trajalo, ja ne znam. Dosta. Ali on to nije imao ranije. Čile je to uveo pre možda godinu i po dana, dve godine. Uopšte mu nije bio takav ritual. On ide... Ne toliko dugo čak. On je ko Benjamin Button, on ide kontra, znaš. da, ovaj se podmlađuje. Novak ide u ovu drugu stranu, on je sve kraći i kraći, a Čile se duži i duži. Pa eto. U svakom slučaju preteruje i mora da obrati pažnju na to. Jer jednostavno... Je dobio opomenu danas? Nije danas dobio opomenu, ali pazi sada, prosečno je trošio 26 sekundi između poena. Znači, bilo i onih dobro, dužih da, pauza. Da, to se toleriše. Znaš koliko je Nadal imao protiv Zvereva? 34. Da. I nije dobio ni jednu opomenu. A koliko, i to je jako važno, ima onako dobra ona statistika, koliko je prosečno to išlo puta preko 25 sekundi. Koliko? Kod Čile čak i nekih 53-4% preko 25. To mora se odreagovati. To ipak, mislim, čemu onda ta... Onda praktično, ne znam, gaziš po trudu onih koji hoće da se uklopaju ti 25 sekundi. Eno ga, Rafa Mukica samo gleda i u principu pokušava. Da. Zakasni često, ali ajde, bar se trudi, znaš, ono dođe. Ali ima oni koji zaista ozbiljno vode računa o tome. Pa pričao Fića koliko mu je sada, koliko je teško, ti sad imaš peškir, pa sad gledaš sat, pa ideš do peškira, pa pokušaš da ukalkulišeš. Onda ako je to džabe, mislim, znaš, prosto tih 25 sekundi stoje sa razlogom. A jesi video šta je bilo u prvom poenu na Bublikov servisu, u njegovom prvom servis gemu? Ne. Čila je otišao, naravno, change over. Ovo je samo pretrčao na drugu stranu Bublik. Čila je popio vodu, jednu, drugu energetsku piće, obrisao se peškirom, išao polako i onda je krenuo da se sprema za return. Ovo je Bublik već bio malte ne u petlji, a Čila podigao ruku
I ovo kao, šta se dešava? A dobro, a i bublik je specifičan lik. Da, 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 da. I onda je lagano se čili spustio dole u stav. Da. Ok, odservirao je dobro bublik i taj game, ali onako vrlo interesantno. Timi Rubljov je projektovan, projektovan četvrtfinale u drugoj polovini, prvog gornjeg dela. Tim ima, tu onako ima Fučovića recimo, najverovatnije ima Monfisa. A Rubljov ima Bautista Aguta. Što možda bude jako nezgodno. Da. Evo imaš Trufa, Garin je tu Rubljovu. Garin je Rubljovu. Ako dobije Bautista Aguta Garin, znači da. Obojica vrlo neprijatni. Ali meni je Tum Rubljov, Tum je Tim Rubljov ipak onako najsigurnije četvrt finala svih ovih koji su projektovani. Bar mi se tako čini. Pa da, čekaj ga... Fučovića da prođe Tim. Pa dobro, da, mislim da će to biti okej. Okay, šalim se. Dalje imamo u trećem delu. Treća sekcija. Treća sekcija, imamo Švarcmana i Medvedeva, samo što je uopšte nisam siguran da Švarcman može da dogura, i Medvedev naravno, ali Švarcman baš je potpuno nešto trenutno u nekom crnoj fazi i ne može da se sastavi uopšte, ni na šljaci, ni na betonu, nigde zapravo nije odigrao u poslednje vreme dobro. Pa da vidimo Krace da li može protiv Medvedeva. Pa vidi, Gofan je tu, Muset je tu. Da, da. Vidi, ja mislim da Karace može da dobije Medvedeva, apsolutno. Dakle, to uopšte nije... Čak bi trebalo. Pa, da. Čak mislim da su veće šanse. Ne znam, ajde, vidjet ćemo, to će da bude interesantno. I imamo dole, imamo, eto, moguće... Zvereva i Nadala. Da, Zvereva i Nadala. E, sad, tu ima, boga mi, nekih onako ozbiljnih mina. Nadal ima Sinera. Koji dobro, ok, videli smo kako je odigrao u nekim momentima dobro protiv Novaka u Monte Carlo i može da igra stvarno super. Nadal, naravno, ako bude imao one probleme koje je imao u Monte Carlo i u Madridu, i tekako može da se oprosti pre finala. A Šapovalov je tu. Šapovalov ide na Nadala najverovatnije u trećem kolu. Da, na njega smo onako na neki način i zaboravili, ali Šapovalov igra toplo-hladno, ili odigra mnogo dobro, ili se samo uništi. I to je, eto, možda specifično za njega, ali definitivno ga ne treba zanemariti. On još nije odigrao svoj meč prvog kola, tako da, eto, počinju neke druge runde, a Šapovalov će igrati prvo kolo i tu je i Nišikori za Zvereva u trećem kolu. To može da bude isto, kao što si lepo rekao, mina za Zvereva. Čekaj, Nišikori prvo ima Karenja Bustu. Znaš, to baš neće da bude lagano za Keja. Da, ja sam već Nišikorija pomerio dalje. Karenjo Busta, čija se anegdota netrpljivo očekuje, je dobar igrač, ne treba da ga zaboravimo. Dobro. Ništa, Rim je sjajan, imamo, dakle, od najboljih igrača sveta samo Federer nedostaje, tako da je stvarno sjajno, tu je i dobra atmosfera i sve, i pretpostavljam da će da bude dobro. Da li si očekivao da Federer odradi ipak, kada se sve ovako izdešavalo sa njegovom sezonom, bilo šta na šljaci ili ne? Pa šta znam, mislim, ne znam. Nisam ni... Ne vidiš, on će da igra i Ženevu i Roland Garros, to mu je plan. Da, pa Ženeva mu je ono, ta, to kod uigravanje kuće, kao kod voli kuće, jeste malo da igra u Švajcarskoj i sve ostalo, pa ali ne, eto... Ne znam, u principu ovo odlaganje Roland Garrosa rekao je kako nije baš primio sa zadovoljstvom, zato što mu skraćuje period pripreme za Wimbledon, ali ja verujem da su ovi sa Roland Garrosa, pre nego što su odlučili da pomere turnir, prvo zvali Rodžera i pitali, jel ti dolaziš ako mi pomerimo turnir dana kasnije, znaš. Pa nije nemoguće, da. Apsolutno su imali neke informacije, neke kontakte. Sigurno nisu doneli odluku pre nego što su ga pitali to. Da. Mnogo je tu novca i interesa upleteno da se to ne bi tako desilo. Ne mogu, naravno, sa sigurnošću da tvrdim, ali neke su informacije bile u opticaju garantovano. Ajmo na sledeći set pitanja, može? Ajde. Duka Ivan kaže, šta mislite o šansama Đokovića u Parizu i koji vam je omiljeni meč Đokovića na Grand Slamu, a da je Nole pobedio? Ja samo moram da kažem, već drugo pitanje za Pariz. Ajmo prvo da, ovaj Rim će, mislim, ok, neće biti krucijalan, ali će uticati na šanse u Parizu. Znači igračima. Nadal ako izgubi sada rano u Rimu ponovo, ok, to ne znači da je automatski outsider na Roland Garrosu, ali mu umanjuje šanse još uvek. Zato što više.
pokazuje drugima da je ranjiv. Tako je. Tako je. To je ono što je, znaš, kada on dođe na Roland Garros sa tim oreolom nepobedivosti, to je potpuno druga priča u odnosu na to kada, eto tako, gubi mečeve u sezoni koja bi morala da bude njegova ima, po svim parametrima. Ima dva brejka, još nisu ni izašli u slačionici, ima dva brejka prednosti kada dođe u Paris sa ove tri titule koje veš. Naša trije, pa da. Pa tako je. Da. Tako da, ajde sačekamo prvo da sačekamo žreb za Roland Garros. Jer žreb je jako, jako važan. Imate ozbiljne igrače, ozbiljne mine koji mogu da utiču na celu situaciju i naravno ne samo kada za taj jedan duel, nego mečevi koji se igraju na Roland Grosu, pogotovo koji mogu trajati ne znam koliko sati, te kako mogu uticati i u slučaju pobede na naredni meč. Tako da, zaista prerano. Ajde vidimo prvo kako će Nole da odigrao u Rimu, pa onda da vidimo šta može u Parizu. A omiljeni meč Đoković je na Grand Slamu, a da je Nole pobedio, pa meni odmah u startu onako istrčava protiv Bagdatisa na Wimbledonu, to je bilo baš davno. To je bilo možda Novakov, ne znam, nije možda prvi Wimbledon, ali drugi, tako nešto, i 5 sati je trajao meč. 5 sati je trajao, ako se ne vram, bukvalno 5 sati u minut da je trajao meč. Ja sam to radio i to sam tamo bio na terenu. Ja posle tih 5 sati sam zveknuo 2 kafetina. To mi se nije desilo. Znači, jedan i ništa ne radi i odmah još jedan. Toliko mi je to bilo teško raditi i toliko je bio naporan meč, ali posle sam bio nekako, to, ne znam, evo baš što čovek kaže, baš mi je ono, onako omiljeni, ne računajući naravno o pobeda protiv Federera u finalu. Dobro, to su i finala, da to prosto da stavimo ono, ili protiv Nadala, Australije i tako dalje. Pa dobro, da, treba naći neki meč iz ranijih rundi koji je bio tako dobar. Mada nije mnogo rundi ranije, ja bih izdvojio ono polufinale sa Nadalom, 10-8, onaj peti set. Uh-huh. To je meni bilo, to je 18. Ali tako, kada je Andersona posle dobio u... Ne, nije 18. To je bilo, jeste 18. Jel tako? 18. E, pa 19. je dobio Federer 18. dobio Andersona. Federer spasio 2 meč lopte, naravno, tako i to je posebno. I poseban je onaj prvi sa Congom Australije. To je, izvini, taj meč sa Nadalom, to je ono što je trajao 2 dana. Da, to je taj. Da. Na taj, mislim, eto, ako bih morao da izdvojim neki koji nije finale, onda bi to bio taj. Jeste. Dobro, rade momci, odlični ste, niti jedan vaš podcast nisam propustio, inače radim u to vreme, pravim pite ispod sača, ali namestim telefon tako da mogu da vas gledam i da radim. Svako dobro, samo nastavite tako. Hvala, Rade, znaš šta te valja činiti ako praviš pite ispod sača. Samo adresu da ti dostavimo i očekujemo da vidimo, da ocenimo mi taj tvoj rad, te tvoje pite ispod sača. Šalim se, hvala naravno, Rade. Marko Dobrilović, Viško, čitamo da Manitije, kako Bog zapoveda i zabava može da počne. Knjige su fantastične, hvala za preporuku, drago mi je da ti se dopada. Inače, kako Bog zapoveda, pre neko večer sam video i adaptaciju filmsku. Bio je film na nekom kanalu, italijanski je isto. Ali bolje je kada ti sam napraviš svoj film u glavi čitajući knjigu, mnogo bolje. Nisam ni gledao, krenuo sam nešto i nešto vidim da mi to nije to i onda sam odustao. Ali verovatno je mnogo, mada... Da, ok, ima i primjera da je zaista film na nivou knjige, bilo je takvi primjer. E, ja sam uzeo da čitam, vrlo interesantna, mada onako beletristika je u pitanju, bestseller New York Timesa, čini mi se, iza preporuku je Graham Moore, Poslednji dan i noći. Govori se o elektrifikaciji Amerike, o sudskim sporovima Westinghouse-a i Edisona, uključili su malo i Teslu u tu priču, onako vrlo, vrlo zanimljivo štivo. Ajde, ja onda jednu preporuku. Goran Marković, Beogradski trio. Ako vas zanima ta tema, dakle, to je posteratni Beograd i u principu ljubavni trougao, ali Udba, Goli otok, špionaža, svega i svačega ima, baš je onako, ali zasnovano na činjenicama, fantastično. Mene baš oduševila knjiga i vrlo je teško, naravno. Dobro. Marko kaže, pričali ste da se Del Potro povređuje zbog loše tehnike, možemo li onda očekivati isto to i od Medvedeva? Pa ne, nije zbog loše mekši tehnike. Mekši je Medvedev. Ali nije baš zbog loše tehnike, prosto Delpova silina, ona snaga kojom udara, ono trošenje i verovatno neki tu mikro pokreti koje prave, suti ja. Doktor Govedarica sa seksi glasom sada, ne, gospodari, on neću, će da odnosno steka. Neću uopšte ulaziti dublje u detalje. Delpo sve igra mnogo daleko od sebe. Njemu je krak sile jako, jako veliki i to je ono što je generalno problem i gde
zglobovi trpe, posebno zglob šake. Takav je, tako se kreće, takva mu je anatomija, takva mu je konstitucija i to je to. Medvedev sa druge strane je potpuno drugačiji. On igra malo bliže telu. On nema tolike probleme da iskontroliše da iskontroliše taj impakt sa loptom, da na taj način amortizuje silinu udarca. I ne bih baš da uporedim potpuno Del Potro i Medvedeva, mislim da je ipak ekstremniji slučaj Del Potro i da je to veliki razlog zašto se povređivao, posebno mislim na zglobovima šake. Dobro, hvala doktore. Marko pita, najbolje tenisarke koje nisu osvojile Grand Slam? Pa JJ. Definitivno. JJ. Safina. Safina, bravo, Safina igrala ona finala. Sanom igrala ona finala, Roland Garrosa. Ko je još tu kod žena bio prvi, a da nije uzela? Poznatski dugo nije uzela. Pa je uzela Australiju, onu. Radvanska. Tako je, Agnješka, Pliškova. Agnješka beše igrala finale... Gde? Igrala finale, da li... Bio je Sopena, ne usjeti. Ne, Wimbledona. Wimbledona, pa finale, Wimbledona igrala. Da, izgubila Cerene. Da, je li tako? Jeste. Igrala finale Wimbledona. Agnješka. Pa ima. Ima, ne znam. Sad ću da nađem, baš me interesuje koje godina. 90. Da, eto, Radvanska, na primjer. Da. Šta znam, koji što ima? Pliškova. Da. Da, iz one starije garde. Pa, Kornjikova. A ne možemo nju nikako da stavimo u tu kategoriju. Bila je dobra, bila je talent, ali je prerano odustala od tenisa i posvetila se karijeri na drugi način. Dobro, našla je sebe tu. I to je skroz okej. Ivan Romek pita šta mislite o karijeri Karina Hačanova, nekako je sličan Borni, uvijek se misli da može, zapravo ne može, da. Hačanov isto beži sa tim forehandima kod Del Potro. On je danas izgubio, on je danas, krompir je na kraju bio. Nisam vidio rezultat, ali znam da je izgubio. Uzeo je set i onda čovjek prestao da igra tenis prosto. Da, čudan je, da, ali iskreno mislim da Hačanov ima taj Bornin, fajterski moment, da bi bio fantastičan igrač. Ali nema. On je onako dosta mentalno labilan i nema, prosto lako padne, lako se izgubi, te njegove žute minute traju predugo. I mislim da je to njegov najveći problem. Pa to je disciplina i kontinuitet u igri. Opet, njegov tenis je takav da tu nekog kontinuiteta ne može da bude, osim udaranja forehanda i sve snage. Da. I to je problem. 2012. Radvanska igra na finale. Eto, 9 godina već ima. Jel ima da je moguće? Pa evo sad. Kada se smorim koliko smo matori u stvari kad čujem tako da je to bilo pre 9 godina. Sam mislio da je 15. 16. Prvo sam prvo mislio 6. 7. Toliko blizu, da. Steve Nash pita gdje je nestao Omar Jasika, odnosno Omar Jasika. Ja ne znam, ja čoveku dugo nisam, ja on je bio dobar, on je uzeo neki juniorski Grand Slam valjda i odavno nisam čuo, zaista, nemam pojma, ne znam da li si ti, da se čuješ sa Omarom, Slavo. Nisam u kontaktu. Nisam dugo zaista čuo ni ja ništa njemu, ali pa ništa, pazi, to je jedna od onih priča, dakle uzeo si juniorski Grand Slam i onda kada treba ta tranzicija, kada treba u seniorski tenis, toliko stvari treba se poklopi, na kraju krajeva, ne znam ko je bio gost, znam da sam pravio sam pitalice za tebe i bila je gošća neka. Koliko je igrača koji su osvojili juniorske Grand Slamove poslove. A ne, Keca je bio, Miša Kecmanović je bio. A nije bio neka... E, bravo, Miša je bio. Ne, čak si imao i dobre procente koliko Miomira Kecmanovića uspe na kraju. Da, 1 od 8. To je to. 1 od 8 Miomira Kecmanovića i to ne uspe, nego uđe među prvih, sad ću te slagati koliko je bilo, recimo 20 ili tako nešto. Da. Tako da, dobro, pazi, ne uspe ući u prvih 20 i uspe sam po sebi. To, naravno. Better Than You kaže, koji Grand Slam osvajači su po vama najveći flukeri kod muškaraca i kod žene? I s druge strane, najbolji igrač i igračica koji nikad nisu uzeli Grand Slam titule, evo ponovo isto, samo što sad imamo i za muškarci. Pa za muškarce, ajde, odmah, koji najbolji, mislim da se slažemo. Marcelo Rios. Ne. Nalbandijan. Naravno, ne, nego sam htio da kažem, bio je prvi. Prvi, a da nije. A da nije uzeo Grand Slam. Nalbandijan, definitivno, tu nema. Znači, ono, Nalbandijan, pa onda 10 mesta, pa... Pa Davidenko. Pa Davidenko, naravno. Pa...
ko je sledeći? Pa ima i sada, pazi, dosta, znaš, ima i dosta baš. Pazi, meni je Štih bio strašan igrač. Štih je bio igračina, baš ozbiljno. Doduše, on je svoj Grand Slam. Malo mi je to... Buzev Wimbledon. Da, da. Pa da. To mi se malo odmaklo. Pa ne znam, ajde ko još, ali ja mislim da su njih dvojica onako na Videnku, na bandi da Videnku su apsolutno ono broje. Da. Dobro. Kaže, Slađan Stamenković, a da, pitanje je ko su najveći flukeri? Pa to je malo nezgodno. Šta znači fluk? Je Medvedev fluker? Znaš, ako je Medvedev fluker, onda je okej, onda je on. Da, to moramo da definišemo. Malo je to, prvo. Da, malo je to nezahvalno. Slađan Stamenković, ko je bolji server, a ko teniser od ponuđenih? Izner, Anderson, Raonić, Karlović. Anderson. Šta, server ili teniser? Najbolji server. Pa najbolja kompilacija. Ko? Najbolja kompilacija, Anderson. Ko? Anderson. Pa dobro, da, da, da. Ali ako ćemo samo servis, onda mi ipak Izner tu, ono, pre Andersona, pa Raonić i Karlović. Čak jest. I pre Ive. Da. Da. Čak i pre Iva. Ali zbog drugog servisa. Da. Da. Ivo ume da bude tu nestabilan. Da. Dobro, ajmo još par pitanja, pa još jedan set ovako. Milan Akbagov je pitao kakve su šanse za jedan klasik finale Rima Đoković-Nadal. Pa evo, pričali smo, šanse su dobre. Bilo bi super stvarno da imamo takav final, dugo nismo imali. Sve manje će takvih mečeva pa da jeste. Bude. Pa jeste, zato ih treba ovako čuvati ko malo te, vode na dlanu. Te blockbustere. Hteo sam da jednu samo temu prođemo, a to je ovaj Laureus koji je dodelio Nadalu nagradu za najboljeg sportistu sveta, koliko sad to ima, jedno 5-6 dana da se to desilo. Zapravo Nadal u muškoj, a Osaki u ženskoj konkurenciji. Dakle, ponovo su teniseri dobili nagrade. Sad, šta me onako nateralo da malo razmislim o tome. Stalno su pričali kako kada je počeo novi milenijum, kako nije bilo sjajni tenisera, zapravo kako je bilo iza nekih igrača, ali da je sam kvalitet tenisa i popularnost tenisa bio malo niži zato što nisi imao takve velike, zapravo takve veličine u sportu kao što su bili nekada. Pa su ti onda Laureus nagrade osvajali Tiger Woods, ne znam, Michael Schumacher, Armstrong je osvajao, kome su naravno posle uzeli to. Tek pojavom Federera su teniseri počeli da osvajaju te nagrade. I onda su samo krenuli, počeli da se nižu. Federer, Đoković, Nadal. Federer, ako se ne varam, 5 puta. Nadal, Federer 5, Đoković 4, a Nadal 2 puta. Nisam siguran, mislim da je tako. Dakle, 11 godina u poslednjih, recimo 17, su teniseri dobili nagrade za najboljeg sportistu sveta. Plus dame, Serena Williams je dobila nagradu. Ranije je dobijala, ne znam, ko je dobio još, Enani je valjda dobila jednom. Možda Jenny Capriati, nije bitno. Ne mogu to, stvarno Laureus, da. Sad ko je u godinama nekim ranije. Da, ali ranije, okay, ali Laureus se toliko onako etablirao da se praktično njegov izbor za sportistu godine smatra zvaničnim. Dakle, koga Laureus proglasi, taj može da kaže, da se bukvalno pohvali, da ja sam najbolji sportista sveta, jer prosto njihova odluka ima takvu magnitudu. Vidiš koliko su teniseri zapravo trenutno globalno moćni. Messi je izabran jednom. Niko više od fudbalera. Mislim da je niko više od fudbalera zapravo. Sigurno niko više. Znači, Ronaldo nikada. Niko od košarkaša nikada ne izabran. Niko od boksera nikada ne izabran. A boks je isto izuzetno popularan sport. Da ne pričamo o ostalim sportovima. I velika veština. Naravno. Dakle, mi živimo i dalje u vremenu kada je tenis apsolutno globalno uz još naravno par sportova koji mogu da se pohvale time od početka, najjači, kvalitativno, marketinški, kako god, ekonomski, u smislu obrta kapitala koji se tu vodi i tako dalje. Početkom, odnosno sredinom 80-ih, tenis je bio demonstracioni sport na olimpijskim igrama. Pa Seol je bio... Da, i od tog momenta je u stvari... Nije. Ili pre toga?
88. je Seul bio. Pa tu je, da, tu je bio... Tu 84. LA. LA, mislim da u LA-u nije, da je tek Seul bio i to demonstrativni i da su u Teogu od Barcelona 22. je, pa je počeo. Ali od tog momenta do sada koliko je tenis postao globalni Dobre, fenomen? Dobro, pazi, bio je tenis ranije, znaš, bio je tenis na početku. U onim prvim godinama, da, 904. u Atini. 896. tako je. 96. Kad, eto, vidiš kako sam mano opet za godinu. Ali jednostavno, od jednog sporta koji imao puno svojih problema, openera, neopenera, bojkoti, ne bojkoti, udruženja igrača, ITF, ATP, VTA, koja je krovna organizacija, dakle oni su neke svoje organizacione stvari morali da reše, da bi onda na kraju došli do ovoga da zaista iz tenisa, iz belog sporta imamo laureuse, evo kao što si ti rekao, u najvećem procentu slučajeva u posljednjih x godina i to je stvarno neverovatno za tenis pre svega. Jeste, ali to je zbog ove trojice. I onda kada ova trojica budu otešli, ono što mi pričamo jako, jako dugo, opet ćemo doći do situacije kada više neće teniseri biti najbolji sportisti sveta. Evo, već možda od sledeće godine vidjet ćete, to će ponovo da se okreće uglavnom ka formuli, ka možda opet nekom golferu koji se pojavi ili tako nešto, ali ova gimnastičarka je, o Bože, Amerikanka, Bels, ona je recimo osvajala par puta u ženskoj konkurenciji i opet će biti neko za koga zaista ovako mnoge zapravo nisu ni čuli. Ali dok je ovako, dok je ova situacija, dok imamo ovu trojicu, uživajte ljudi u njima, mislim stvarno, evo lepo si rekao, ako bude klasik, bit će još jedan blockbuster i sve će biti manji i treba zaista da uživamo u svakom sekundu ovog rivalstva. To je to još malo pa nestalo. A jest. Dobro, Ivana pita, Sinner vs. Nadal, ako nije mogao, on je šatro mlađan i Nadal Alcaraz, mislim da će ga Sinner oduvati već u prvom kolu, pa mu mišljenju Nadal nije u formi, baš. Pa da će ga oduvati Sinner, malo je hrabro Ivana reći. Vidjet ćemo. Ima Nadal dovoljno vremena da svari onaj poraz iz Madrida. Pa da vidimo sad. Pazi, njemu Rim odgovara više nego Madrid. Apsolutno. Sporija šljaka, drugačiji su uslovi, na moru je, teži vazduh. Spori teren. Nije baš na moru, ali može da ga onako namiriše. Znaš. Pa dobro, tu je koliko, 20 km, koliko. Tako da, okej, okay, nije na promenadi, na Korazeti, Kanskoj. Da. Ali to je to. Pitanje šta može Sinner. Sinner igra jako lep tenis i može da odigra dovoljno agresivno. Stalno pričamo ovde da je protiv Nadala bitno igrati brže. Sinner je u stanju to da uradi, ali opet u dužem vremenskom intervalu pitanje je koliko je sposoban za tako nešto. Nadal, koliko god ima probleme, može da se osloni na one svoje forehende spinovane po dijagonali, može da vuče i taj side spin, da one njegove paralele, znaš one šablone kada servisom u prednost polje izbacite široko i onda zavrne sa tom duplom rotacijom forehand, pa to čak ide i po metar od linije, ali je dovoljno efikasno. Dakle, ne mora da rizikuje. Da uzima poene, a da ne rizikuje, upravo to. I mora baš da se poklopi da Nadal odigra jako, jako loš meč, da Sinner bude ekstremno raspoložen, da bi to bilo, pa uslovno rečeno, lako. Jer protiv Nadala na šljaci nema lake pobjede. Pavel Prime, pozdrav iz Skopje, Viško, ti konstantno ponavljaš da najbolji Novak, najbolji Rafa i najbolji Roger, to bi bez problema Novak dobio, no da li najbolji Novak bi dobio i najboljeg Stena? Ja se ne bih kladio. Dobro, Sten kad igra najbolje, to je poezija, isto koji na banje što ponavljamo stalno. Da, mislim, ok, ali ja i dalje mislim prosto da taj maksimum iz svih, da ipak nekako Novaka zbog te potpune kompletnosti stavlja u prednost u odnosu na ostale. Ivana misli da će Karace počistiti Medvedeva, dobro. Igrala na Toldija, ok Ivana, onda ako si igrala na Toldija, onda nema šta, Karac je dobio sigurno. Dobro, imamo dosta ovde pitanja za Karaceva. Futi u srcu, evo jedno kvizaško, evo božan, kvizaška pitanja, čije odgovore ćete vrlo lako moći proveriti na Wikipediji, dakle, koja je osmorica tenisera od 93. do 2021. je najbolji plasman bila pozicija broj 2? Dakle, da nisu bili ono keči, pa ima ono. Ima Zec, Ivanišević, Štih. Ko je što bio? Pazi, dosta je onako... Has.
Širok, da, Hasi bio igračina, Hasi ozbiljna. Bio drugi, isto bez Grand Slema. Jeste. Koreče je bio drugi. Ali Koreče je... Bio drugi, Koreče 100%. Bio drugi, ali uzeo da, da, da. Ne, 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 nema veze za Grand Slema, samo kom je broj 2 bio najbolji plasman. Da, da nije mogao da, da. Do keca. Pa ko je sad, ajde, ne mogu da... Ono... Ko je beše Hedman? Ne, Hedman nije. Hedman je bio... Slabiji on bio. Četvrti. I imamo ovu gomilu koji su bili treći. Vavrinka, Delpo, Nalbandijan, Davidenko. Čilić. Čilić, svi su došli do trojke, niko nije uspio. Dimitrov, niko nije uspio do dogora. Moćni Griš. Da, da. Tako da i da, imaš dvojkica sigurno, ali ajde sad da ne tražimo. Velimir Jevremović pita kada će biti neki gost, na primjer i Nina Stojanović ili neko drugi sa četiri uzvičnika. Dakle, Velimir želi gosta, Velimiru smo dosadni, hoće da neko dođe. Pa Velimire, jako su nam često gosti, znaš i sam, ne možemo sad da ih, mislim, okej, Nina nije bila ovako, Ninu smo uključivali tim nesrećnim Skype-om, tako nije bila, ne? Nije bila, da. Nina, i pričali smo sa Ninom i kada bude se poklopilo organizaciono doći sasvim sigurno, dogovorili smo se samo vremenski da se utanačimo, da ona bude ovde, da sve može da se isprati. Da. Ima još par igrača koji nisu bili, eto Nina, recimo Janko Tipsarević nije bio, ali sa Jankom imamo zaista specifičnu situaciju, jer Janko ne može da dođe uživo, jer on sada spava, ok, on zaista ustaje u, ne znam, 4 sata, 5 sati ujutru ustaje i ovo mu je kasno, ne može da funkcioniše, poštujemo, tako da, a mi insistiramo na live-u, jer zaista želimo sa vama da imamo tu komunikaciju, ovako nećete moći, Janko, da postavite pitanje, ali ok, uradit ćemo, jedno snimit ćemo razgovor sa njim, sa tim što Janko toliko putuje sada, jer on ima ove svoje akademije, zapravo ispostave, ekspoziture njegovih akademija i to na vrlo egzotičnim destinacijama franšize. Širom sveta, franšize, tako je. Tako da stalno putuje i proverava kako to ide, ima Kinu, ima Indiju, ima Meksiko, ima... Slagaćete da je neka ostrava su isto. Maldivija mislim da ima baš tamo, da. Da, i sjajno. Tako da svakako ćemo ga dovesti. Evo još jedno pitanje, Tihomir Huđin, pozdrav iz Zagreba, jedno pitanje vezano za Toldija, planirate li uvesti neku novu nagradu za prvo mjesto, bar za Grand Slamove? Osvojio sam knjigu pa traži novi izazov za natjecanje. Znači pehari, samo te pehari pokreću, Tihomire. Nema nagrade. Sportski. Za sada to je to. Sportski, samo da vidite vaš ime na prvo mesto, ali ni to niste videli danas, jer nismo uspeli da zbog tehničkih poteškoća organizujemo svečanu dodelu nagrada koju je osvojio titulu u Madridu, tako. Ali dakle, sledećeg ponedeljka ćemo imati i za Madrid i za Rim. Biće. Dobro. Ništa, vreme da se polako opraštamo. Ovo su sva pitanja koje sam dobio. Sad bih morao da idem da tražim dalje, ali evo, da. Ništa. Ajmo polako da se odjavljujemo. Imamo rođendane. Dok ja tražim, jel ti imaš ženski? Evo su muški. Sutra je Sonego puni 26. Mariju je za 5 dana, 15. maja. Marej puni 34. Marej je nedelju dana stariji nego Novak. I to je nevjerovatno kako su se tu poređali. Imamo Mareja, pa imamo nedelju dana posle Foninija i Đokovića. Njih dvojica su rođeni istog dana. E, pomenuli smo i sve što je trebalo, ali Mareja i njegov povratak u Rimu nismo. To je divno. Da. Pa dobro, stvarno... ali nije povratak, mislim, znaš, nije povratak više. Uslovno rečeno, ne igrao neko vreme, znaš, pokušava da se vrati, pokušava da odigra onako kako može, ako to ikako bude bilo moguće, tako da, eto, želimo svu sreću Endiju da bar malo na onom nivou zaigra. Na bilo kom nivou, samo neka igra turnire koliko god može. Pa dobro, da, ajde, on će Rim iskoristiti da istrenira, to mu je zapravo ono osnovni cilj. To je dobro što je došao u Rim da bi sparingovao sa najboljim igračima, jer to zaista u nekim trenucima može da ispadne kao da igra pravi meč i ti igrači za kojima će, recimo sa Đokovićem, već sparingovao i bit će još takva situacija. I ja mislim da se vraća za Queens. Mislim da je to odredio kao povratak, da je već i prijavio
Dubl sa Feliciano Lopezom. Mislim da je dubl sa Evansom. Sa Evansom, da, dobro. Da. Ne, Feliciano ne može očima da vidi. posle Đudijeve Delisiano reakcije, znaš. I vidjet ćemo šta će biti za Wimbledon. Ako bude želao, dobit će wild card, naravno, tu nema dileme. A dobro, to je definitivno, to je jedan kroz jedan, ali baš to što si rekao, ako bude želao, ako bude mislio da bi trebalo da se pojavi. Griša Dimitrov, za 6 dana puni 30 godina. I istog tog dana, ali malo više, 39 godina puni Luka Škubot. To su rođendani za ovo sada, sedmicu. Si našao poljski? Nisam. Našao sam bio bugarski, pa mi je nestao negde, ali vrlo jednostavno. Kako beše? Rožden den. Tako nešto, da. Johani Conti je 17. maja rođendan. Dejana Jastremska, eto, milenijalac koji je tu već u sjajnoj fazi svoje karijere, koja će biti sve bolje i bolja. Kristini Mladenović je 14.5. rođendan, dakle dan pre Jastremske. I Timej Babuš je baš danas rođendan. Jesi spremio ono? Jesam, ajde. Čekaj. Tako da eto, vidiš, popravljam se lagano, ja viš, spremio sam rođendane. Videli smo šta se tu dešava. Jesi spremio ono? Nemoj da pustiš neki folder, onako, znam ja da ti tu imaš neke foldere onako koji su, znaš. Prvo zaustavi. Kako? Se čulo. Ajšen. Čekaj. Evo ga. Bol dok si leteš na pot. Mađarski? Da. Ćemo još jedno. Ajde. Bol dok si leteš na pot. Eto, to je to. Da. Dobro, ništa. Hvala svima što ste bili sa nama. Imamo pozdrav za kraj. Ajde, prvo ti. Pozdravljam sve one očeve koji nisu dozvolili sinovima i tako su ih vaspitavali da počnu da mrze svoje dedove. Dobro, ja imam naravno mnogo, mnogo pliće pozdrave. Ja pozdravljam sve one koji moraju kada legnu da spavaju i sete se da li su zaključali vrata ili nisu, da ustanu i da obavezno provere da li su vrata zaključana. Šta da me to gleda? I to je okej. Okay. Imamo danas kalconicu neko, ja mislim. Jeste. Hvala drugarima iz Pizza Bara. Divno hvala izgleda. Hvala svima vama što ste bili sa nama. Otvori drugu klopicu što smo dobili. To je neko mesance. Hvala svima, no. I vidimo se sledeći ponedeljak, dakle, sa nagradima za Madrid i Rim. Ćao, prijatno. Ćao.